2020. će Begečani, uprkos koronavirusu, pamtiti kao uspešnu godinu u kojoj im je sve išlo na ruku, i vremenski uslovi, pa čak i ova planetarna zaraza. Pa što se tiče 2020. i proizvodnje šagarepe, nama je godina pogodovala. Malo su smetnje pravile ove vanredne mere koje su vezano za koronavirus, s tim što nije to nešto mnogo uticalo na cenu. Nama je čak, što se tiče ekonomskih tih pokazatelja, u to vreme i porasla prodaja, zato što je onemogućen transport u Evropu i tako da susedne zemlje su bile orijentisane više prema nama, i posebno Bugarska, Rumunija i ove naše bivše republike SFRJ. Ne postoji godina u kojoj su idealni vremenski uslovi za bilo koju proizvodnju sa rasporedom padavina, baš onakvim kakvi odgovaraju pojedinim kulturama. To odlično znaju i udruženi begečki povrtari, te su sve učinili da ne zavise od volje neba, i to im se i tekako isplatilo. I rod i kvalitet korenastog povrća iz ovog sela su vrhunski. Proleće je oskudevalo u padavinama i bilo je dosta suše. A što se tiče proizvodnje šagarepe, i to ove kasne šagarepe za lagir, ona se seje tokom jula meseca, kada su inače suše velike, ali to nama ne predstavlja neki problem, jer svaka proizvodnja povrtarska bez navodnjavanja je nezamisliva. Tako da, posebno proizvodnja šagarepe je kod nas 100% u sistemu kap po kap. Tako da svakodnevno dobija vode koliko je potrebno za proizvodnju. U Begeču povrtari gotovo i da nemaju pauzu u radovima na njivi. Dok se jedna proizvodnja skida sa parcela, druga oranica se već spremaju za narednu setvu. To nam je potvrdio i jedan od meštana ovog sela, koga smo zatekli u velikom poslu. Pa danas sam ja krenuo da orem prvo jutro, spremam za proletnju šagarepu. Ide oranje, bacanje đubreta, sada izvlačenje humki za proletnu setvu. Znači sad spremamo veće za proletnu setvu. Dok jedna ekipa vadi sveklu, probija put za kombajn. Da, to je parcela od 4 hektara, i pošto kombajn ulazi, to je jednoredni kombajn, mora da ima put. Znači moramo ručno poditi nekih 6 redi, da bi sutra mogao kombajn da uđe s prikolicama da počne da vadi. I dok se već priprema za narednu sezonu, Mirko hvali ovu koja je pri kraju. Ja radim korenasto bilje, tako da cvekla ove godine, i mrkva i krompir, sve je u ekstra rodu. Znači sve je rodilo dobro. Godina je bila povoljna, nisu bile velike vrućine, tako da je sve rodilo kako treba. Mi cijele godine vadimo. Vidite, mi već spremamo za setvu za proleće. Spremamo bankove, oremo, đubrimo. Mi 365 dana u godini imamo šangrepu. Trenutno ima na lageru nekih 50-60 tona za pranje, ima 10 tona oprane koje svaki dan odlaze. I to mi svaki dan, ne postoji dan da mi nemamo šangrepe za prodaju i na lageru za pranje. Jedan od najvećih problema domaćih proizvođača povrća, naročito oni koji se bave proizvodnjom krompira, luka pa i korenastog povrća, jeste nedostatak kvalitetnih skladišnih kapaciteta koji bi omogućili da se roba čuva u dobrim uslovima dok na tržištu ne postigne najbolju cenu. Begečki povrtari, a naročito oni veliki kojih je dosta, pa i ovi manji koji su udruženi u zadrugu, tih problema nemaju. Obično treba da bude povađena sva pre nastupanja veoma niskih temperatura, znači pre zimskog perioda. Međutim, svedoci smo da zadnje 2-3 godine imamo veoma tople zime, i to pogoduje da se onda jedan deo ostavi na njivama i da se vadi sukcesivno. S tim možete ovde vidjeti ove hladnjače koje mogu da prime. Primjer radi, ova je sigurno negde oko 6.000 tona, a sve ukupno mi imamo blizu 20.000 tona pokriveno da se može lagerovati robe za zimski period. Trenutno je zatišje u prodaji šargarepe, ali je to uobičajeno u ovo doba godine. Glavna sezona počinje tek za mesec dana. Prodaju možemo oceniti kao neku prosečnu, ne ide baš najsjajnije, ali posebno u ovom periodu gde se gde je ponuda jako velika kad je sezona vađenja. Pa tako oni proizvođači koji nemaju skladišni prostor, oni se trude da to odmah plasiraju, i naravno ako je veća ponuda, cena pada. Tako da je to možda problem u ovom periodu. Ali posla ima i vadi se za lager, i polako sukcesivno će to se prodavati, a zna se, cena će tamo negde od januara
krenuti na gore i sve do ovaj narednog roda, a to je tamo negde do posle polovine juna, cena će da očekivano raste. Begečka mrkva ima zaštićeno geografsko poreklo, te i to pomoglo da se broj kupaca iz cele Evrope uveća. Od tog dana mi smo do sada nekih 30% imamo više kupaca. Evo, pre neki dan me zvao iz Albanije čovek, neki Kemal, čuo je za begečku šarepu, mene je vidio na televiziji, koje količine imam, koja je cena, čućemo se i tako. Znači, kako nam nije pomoglo? Pomoglo nam je. Međutim, džaba bi Begečanima bio i sertifikat o geografskom poreklu, da iza toga ne stoji ozbiljan rad i investiranje u proizvodnju, što je rezultiralo odličnim kvalitetom, ne samo mrkve, već i ostalo korenastog povrća koje stiže iz ovog atara. Mi smo već ucrtani na mapi, možemo reći da smo prestonica Balkana, a ako neću da budem skroman, tu smo i u Evropi negde među prvima, a ako ne po količini, onda sa kvalitetom, to je sigurno. Zato što prilikom plasmana na inostrano tržište naša roba se traži, baš zbog toga što zbog tih osobenosti, znači kvalitetnija je dosta, znači posjeduje onaj tradicionalni ukus, miris, boju, šagrepe koje u nekim drugim klimatskim uslovima ne mogu da se postignu.